kulture, hvala našem gradu Čačku što nam je ovo omogućio da se malo skupimo u ovom broju. Nadam se da svake možda u sedmice jedanput neko od drugih kulturničkih društava, drugi neke rock grupe naprave malo druženje, da se malo skupimo, da se malo zbližimo, da budemo svi zajedno ovde. Ako neki program bude nešto malo promašio, nemojte se ljutiti. Ako bude dobar, dajte nam aplauz jedan dobar. Hvala vam puno. Gledala sam na Jelovoj grani, na Hvala.